i kante za đubre moraju da se čiste. Tako nam je, kako nam je, tako da, evo kako možemo da je očistimo. Naravno, ovo bismo sada radili u kupatilu, ali pošto ovde kupatila na vidiku baš i nema, uradit ćemo ovde ovako priručno, a vi lepo u kupatilo, tako vam je najjednostavnije. Pre nego što stavim rukavice, napravit ću ovo nešto čime ću poprskati kantu, odnosno levak, voda topla, sipam ovo unutra. I dodamo malo deterđenta za sudove. Malo više, onako otprilike. Četvrtinu čaše. Tako. Stavimo ovaj deo da možemo da prskamo. Malo samo promučkamo ovako. Da se sve sjedini. Nemojte previše da ne bi bila pena. Spoljnu stranu kante samo dobro isprskamo. Naravno, ovo sad sve radimo u kupatilu. Najbolje u kadi. I malo pustimo da odstoji, odnosno malo više, jer unutrašnjost... Ali si prljava kanto. Čekaj, da uzem rukavice sada. Ajde. Ova se nije dugo čistila. Zato ćemo sada da je sredimo. E, tako. Unutrašnjost isprskamo takođe ovim, ovom tečnošću. Deterđent za sudove i topla voda. Međutim, unutra ima još jedan dodatak, a to je čuvana soda bikarbona. Ništa bez nje, jer ona stvarno dobro, osim što čisti, upija mirise. A kante, naravno, često mirišu, odnosno smrde, da se ne lažemo. I onda je valja dobro, ovako sa svih strana unutra i zidove kante, staviti malo i tebi tu, zatvorimo i ostavimo 15 minuta da stoji, da bi soda bikarbona učinila svoje i pokupila sve te mirise, tačnije smradove. Nakon 15 minuta uzet ćemo lepo krpu i obrisati kantu i sa spoljne i sa unutrašnje strane. Dobro je. Oribamo. Kada tako se to dobro natopi, onda se mnogo brže sva nečistoća skida nego kada ne bi stajalo. Čisto da znate. Nekad sam kantu na brzaka onako prala, ali to onda treba jače da se zapne i da se više stiska i teže se skida. Ovako je lakše. Samo obrišete. Iznutra, da vidimo ovaj najgori deo. Mora da se vidi. Ha. Čisti. Biće ko gledalo. Iznutra takođe. E sada, da je ova soda bikarbona unutra zaista stajala 15 minuta, onda bi kanta i mirisala kako treba. Bila bi kao nova. Dobro je, izribamo i onda ovu u kadi mnogo lakše sve isperemo. Ako imate ovaj deo, onda izvadite, pa i spoljni taj deo. Ako nemate to za vađanje, već samo ovaj deo, onda već tako. E, sve ovo sada dobro isperemo. Ovde takođe ovo što je ostalo sa svih strana. Pošto nemamo ovde gde da isperemo, ovako ćemo samo priručno sa bokalom vode, ali naravno da to u kupatilu ide mnogo lakše i bolje i jednostavnije. Spolja nam je kanta, recimo, čista. Recimo da smo sve isprali. Tako. E, ti izađi napolje,
Manje više si gotova. Rukavica. Tako. Vodu također dobro ovdje sada iznutra u sodu bikarbonu i deterđent isperemo. I bilo bi veselo da se sad sve ovako ovdje prospe. Aj sad i sa ove strane. Hej, da mi je neko rekao da ću na televiziji da perem kantu za smeće. Kome treba, radim po kućama jeftino. Ajde, promučkaj se i gotovo. Tako, i skroz. Uglancamo našu kantu. Tako, obrišemo suvom krpom. I vrlo važno, ovaj deo mora biti suv, pre stavljanja kese. Dobro je, obrišemo, osušimo, ostavimo malo na vazduhu pre nego što stavimo kesu. Ovo sada u ovom slučaju to nećemo sačekati, ali naravno, podrazumeva se, mora biti skroz suva da nam se ne ubuđa. I kada stavimo ovo unutra, prvo ćemo, naravno, kao što rekao kad je suvo, uzeti novine stare, jer pre kese one će dobro upijati svu vlagu inače. Tako da na dno uvek stavite novine i tek preko kesu za đubre. Tako. I mirise će da upija i vlagu. Ovo je malo veća kesa za malo veću kantu, ali dobro, bitno da je čista i spremna da se bace džim. Ne malo još uglancam.